Pozdrav svima, danas sam posebno srećan jer se konačno desilo nešto što smo čekali toliko dugo. I ne, nije se udala Nataša Bekvalac, nije ni Ana Nikolić prestala da pije, nisam ni ja smršao, na to ćete malo duže da sačekate, ali smo zato dobili novu vladu, konačno, posle toliko čekanja, posle toliko neizvestnosti, posle toliko meseci, posle toliko, pa malo je falilo da bude godina. I kao što uvek to i treba da bude kada se bira nova vlada, svi su ozbiljni, svi su posvećeni svom poslu i glavna tačka u ekspozeu novo-stare izabrane premijerke bio je rat u Ukrajini, prevazilaženje krize. To je bez veze, to je kliše bre, više, to je postao kliše bre, totalni kliše. Koga bre boli uvo za rat u Ukrajini i za krizu u našoj zemlji, za nestašicu mleka i šećera i ulja. To je prevaziđeno. Dajte nam nešto vrelije, nešto hot, nešto vruće da nas raspameti. Zamislite da gospodin Vesić nema odeće na sebi, da nema ništa, da je kao od majke rođen. Zamislite baš gospodina Vesića i da nema ni donji veš. Iz čitavog ovog govora najveći utisak je to što ste nas 5 puta pozvali da zamišljamo Gorana Vesića golog. I to kažete i bez gaća, ako može. Dakle, toliko u detalje idemo. Ne, nikako, ovo je... Ovo je previše za mene. Ja istina jesam perverzan do nekih granica i mera, ali ovo prevazilazi čak i moje oblike perverzije. Toliko da ću da počnem da molim vas, premijerka, pomozite mi dok ne dođem k sebi. Sve bi kolabiralo. Hvala. Zapratite ovaj kanal da mi pomognete da se vratim k sebi, jer zaista ima da kolabiram,